Tigar Tires kao društvena odgovorna kompanija organizovala je još jednu volontersku akciju pod nazivom Dan dobre volje. Prikupljena je pomoć za socijalno ugrožene sugrađane. Dan dobre volje je prošle godine naišao na veoma dobar prijem kod naših sugrađana, naših radnika i naših volontera, te smo odlučili da je ponovo organizujemo ove godine i pretpostavljam da će to preći u neku vrstu tradicije. Cilj je da ovom akcijom promovišemo humanost i volonterstvo. Ja imam zadovoljstvo da vam kažem da ovde iza nas 50 naših volontera prikuplja i pakuje odeću za naše sugrađane kojima je to najpotrebnije. Koristim ovu priliku i da se zahvalim svim našim volonterima, svim sugrađanima koji su uzeli učešće u ovoj akciji, gradu koji nam je ustupio halu Kej, komunalcu i ostalim našim partnerima. Učestvovalo je 50 volontera, radnika ove kompanije. Drago mi je što smo ponovili uspešnu akciju od prošle godine. 50 volontera iz Tigar Tiresa aktivno učestvuje u prikupljenju, sortiranju odeće, igračaka i obuće za sve naše sugrađane kojima je to potrebno. Naš motiv je da damo doprinos zajednici. Ovoj akciji koja je održana u hali Kej odazvali su se brojni građani i organizacije. Ovoga puta kao podrška Danu dobre volje u organizaciji Tigar Tiresa odlučili smo da jedan deo odeće, obuće, dečjih igračaka i sve ono što smo uspeli da prikupimo u okviru svojih članova Rotary kluba, da dođemo, uključimo se u akciju i na taj način pomognemo. Akcija je organizovana u sklopu projekta Growing Together u saradnji sa Crvenim krstom Pirot. Zaista je odaziv veliki, tako da za sada teče lepo akcija i do sada smo već prikupili dosta stvari. Kako je saradnja sa Tigar Tiresom? Odlična je saradnja, zaista, uvek. Ovo je samo jedna od volonterskih akcija koje organizuje Tigar Tires. Iz kompanije najavljuju da će nastaviti sa organizacijom ovakvih i sličnih akcija.